ドロンギュデッシー・ノーバーク・ジョコビッチ、ミスター・ノーレ・ジョコビッチ。Dragi prijatelji i poštovani neprijatelji, puno prijatelja, puno neprijatelja, ali lepo je naći nekoga na kraju sveta, na drugoj planeti koji se apsolutno deklariše kao naš prijatelj. Danas idemo u daleki Japan, gde bi sa svojim punim zadovoljstvom želeo da predstavim našeg novog prijatelja, velikog srpskog prijatelja, a to će biti naš i vaš legenda i životinja i garange, a to je Iori Yoshida. Welcome, my friend. Dobrodošao. Ej, čao, čao, čao. Ej, dobar dan, čao. Znači, kako si došao do situacije da ti dođeš do Srbije, ako bi mogao to da nam kažeš? Kako si došao u Srbiju? Zato što ja pričam moj tata, ja hoću idem u Srbiju. I moj tata kaže zašto. I moj tata vidi Djokovic i on kaže on je životinja. I ja sam kaže ja hoću bude kao Djokovic, ja hoću bude kao Djokovic životinja, znaš. Zato što ja kaže moj tata ja hoću idem u Srbiju i moj tata kaže ajde idemo. Tvoj tata je pravi tata, znači molim te da pozdraviš tatu i da kažeš tata, ti si the best i ti si tata životinja i puno ti hvala za to. Jel tvoj tata puno. Da, jel tvoj tata bio nekada u Pančevo, jel bio u Srbiji? Da, jedan put. I on je kaže Srbija najbori. Hrana jako dobro, paračinke dobro, sve dobro, jeftinije, sve jeftinije i jako dobro. Zar ti nije bilo teško da dođeš u situaciju da učiš strani jezik, da ideš u neku zemlju? Šta si ti znao o Srbiji pre nego što si došao? A ja ne znam ništa. Ja ne znam srpski, ja samo znam engleski. Uh-huh. Ali kako se kaže? I go to Serbia, kako se kaže? Ja idem u Srbiju. Tamo je puno drugari i svi je jako dobro. Svi jako kind, very kind. Aha. A kako si došao do Pančeva? Otkud u Pančevo? Zašto baš u Pančevo? Zato što Boško Tešić. Uh-huh. Jedan dečko igram Japan tenis. Aha. I ja pitam, ja hoću idem u Srbiju. Šta ja moram da radim? I on je kaže, ja znam Pančevo. Ti mora da ideš sportski center i ti možda treniraš tamo. Super. I ja kažem, molim ti, ja hoću idem. Znači, i da kažemo, ajde idem. Da. Znači da kažemo, Boško, hvala ti puno što si nam doveo legendu iz Japana. E, hvala puno, hvala. Ali dobro, srpski nije lak jezik, ko što nije ni japanski lak jezik, težak jezik. Da. Ko ti najviše pomogao da počneš da pričaš srpski? Prijatelji, tenis. Kako ja učim? Da. Kako ja pričam puno srpski. Mm-hmm. Ja pitam kako se kaže jeftino je, kako se kaže skupije, kako se kaže, znam, ja pitam puno moj drugari i on kaže ovako, ovako, ovako i ja učim. Ja da, samo da. priča i lako, jako lako učim. Bravo. Bravo. Ali moj srpski nije 100% dobro, ali nema veze, ja pričam. Pa, hoćeš da probaš moj japanski? Hoću, ali japanski jako teško. Ajde sad da ti kažem jednu stvar, ja imam jednu japansku mnogo grupu koju volim. Oni pevaju, mislim da je to hard rock, heavy metal. Da. Ali baš me interesuje, pošto oni su možda i moje godište, ali baš me interesuje da li si ti čuo za njih, pa ću da pustim malo pesmu, ali da vidim da li ćeš ti da prepoznaš. Jel znaš koja je pesma? Ne znam.
japanska pesma. Ovo je Japan, Japan. Band se zove Ningu Ishu. Ima Nisam Mushi. To. Ajde, pustit ću malo da ide u pozadini. Mnogo je dobra pesma. Strašan band. Idemo Japan. Idemo Japan. Japan je naša bratska Japan. Zemlja. Bratska Idemo, zemlja. Bre. Samo za Japan. Samo za Japan smo doneli čevape. Slušaj, ti si najbolji promoter za čevapčiće. I sad stvarno ne želim da ti, znaš, ne želim da budem bezobrazan, ali ovaj čevap jedem za tebe i za Japan. Kaka je hrana u Srbiji kad si ti došao ovde već? Kako si voleo hranu? Sarma, paračinke, špageti, sve dobro. Sve dobro. Ja volim batak puno. Batak protein. Batak protein. Ajde malo, slušaj, kaži nam malo o tvom tenisu i tvojoj karijeri. Šta voliš, šta ne voliš? U koju školu ideš, jel radiš? Kako ide tvoj život, ako bi mogao da nam kažeš? Ja idem škor, japanski škor. Ali, ja učim kompjuter. I to je moj škor. Ali ideš na neki posao, jel moraš da radiš nešto ili samo ideš školu? Ja samo ideš škor. I to je to. A kaži nam ovaj, kako ideš sa tvojim sportom, sa tenisom? A, jako dobro. Ali Srbija, jako, svi dobro. Svi igra dobro. Dobro igra I tenis. I svi je životinja. Da, svi je životinja. Zato što malo teško, ali jedan put kako se kaže, I got trophy, one trophy. Slušaj, ti si dosta, kako se zove, kopirao Đokovića. Evo ovdje sada pustim kako igraš ovaj tenis. I dosta da. Ličiš kao Đoković. Tvoj backhand i forehand. Da. Jel njega puno gledaš? Puno. Svaki dan ja vidim Đoković. Mm-hmm. Zato što ja hoću pobedio Đoković i ja hoću bude Đoković. Mm-hmm. Pa dobro, da se razumemo, ti si na neki način dosta njemu pomogao da pobedi ovaj turnir. Bio si tu. Da. Ti si ga kontaktirao preko Twittera ili Instagrama. Kako si našao Đokovića? YouTube. Karangi bre! Look this, my new shirt, Djokovic! Respect! Oh my god! Dear Serbia! Ja borim Pančevo, Ušće, Abivpak, Beograd, Čorba! Missing so much! Srbijski dečko, šmeker, najbori šmeker! Srbijski dženska! Jako, lepa! Jako, Srbija, dobro! Ja hoću igram, ja hoću treniram, ja i Đoković. Da. I da, to. To je taj video. I on, da, i on dorađi Japan, Lakten Open, ATP 500. On dorađi, i moj drugari, kako se kaže, show, moj video, i on je kaže, smešno dečko, ko je on?
Kato Manila igrasa. Kim se garange? Idemo da igramo. Kim se garange? Kim se gar what? Garange. Garange. Garange Japan. Garange. Garange. Hontoni. Are you ready? You ready to play or not? I'm ready to play. I'm 100% ready. Da. I ya sam kaže ja sam životinja, ja volim ti. Ja hoću treniram i on je kaže može, ajde idemo. I kako je onda bilo? Jesi bio uzbuđen, jesi bio dosta onako nervozan? Jako, bum, nervas. A dobro... Zato što ja kažem, ajde Joca, ajde Iori, mora da bude životinja. Da. I ja igram, i znaš, jako dobro. A dobro, kaži mi, i onda si išao da gledaš Đokovića kada je igrao turnir, dao ti karte, jel? Da. Sad, otprilike, tvoj život izgleda, ostaješ u Japanu, hoćeš ponovo da dođeš da posjetiš Srbiju? Ja ću idem Srbija, decembar. Dobro. Ja ću idem decembar. Srbija i ja hoću kažem hvala puno Srbija, najbolji Srbija, ja hoću kažem. da vidimo tu majicu, šta ti je to? To ti je neki brand. To je Garange, šta da, znači Garange? Ništa, ja, I made this, Garange. Je li ima neko ništa, značenje, je li ima neki meaning? Professional. Professional. Passion. Zato što ako ja pobedio point, ja kaže Garange, to je da kao passion. Aha, to je tvoj stil, to je tvoj imidž. Da, ja, bum, forehand winner, ja kaže Garange, ovako. Dobro, i kako ide sada tvoja karijera tamo? Jel ti si u nekom timu, jel se takmičiš u školi, gde igraš sada tenis tamo u Japanu? Jel to liga? A ja imam private coach. Ja imam private coach i ja treniram private coach i ja igram, ponekad ja igram turnament. Zato što ja hoću igram futures. Znači hoćeš da budeš professional? Da, 100%, ja hoću. Kad si prvi put počeo da igraš tenis? Kad si mali bio? Koliko godina si imao kada si počeo da igraš tenis? 10. 10 godina. 10. Da. Ja sam bio igram baseball. Ja sam igram baseball. Ali ja vidi Djokovic. Oh my god. Šta je ovo? I ja igram tenis. Jel imaš braću ili sestre? Sa kime živiš? Živiš sa ocem i majkom? Ja imam sister. Mari sister. Dobro. A koliko prijatelja sada imaš u Srbiji, u Pančevu? Jel ćeš opet da dođeš u Pančevu ili ćeš da dođeš i u neko drugo mesto? Ja hoću idem sve. Pančevo, Sokobanja, Beograd, Niš, ja hoću idem sve. Da. Bio si i na Zlatiboru, pošto voliš da spomeneš Zlatibor, da je to lepo i tako? Zlatibor, jako lepo. Zlatibor, ja mislim, najbolji, kako se kaže, jako vazduh, dobro. Vazduh, da se diše, da. Da, jako dobro. A ti sada živiš u Tokiju, u kom mestu ti živiš, gde si ti sada? Tokio. Jel Tokio, onaj lud grad, puno ljudi, stalno ono što se kaže. Jel teško živeti u Tokiju, dosta je skupo tamo? Nije baš skupo, ali nije loše. Dobro, Tokio isto. A u tvom profesiju... Ali Srbija... Da, Srbija je lak život, ono, niko ništa ne radi. Ne, Srbija je jeftino. Jeftino, Srbija jako jeftino. Jako, ja volim, znaš, zato što ja mogu da kupim voda 5-10 dinara. A pošto je to recimo u Japanu? 100 dinara. 100 dinara, 10 puta skuplje, a?
Da, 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 100 da, dinara, da. Zato što Srbija, ja volim jako. A zato što ja igram puno tenis i ja moram da kupim puno voda. Mm-hmm. Ali Srbija jako, jako jeftino. Ja volim živim, Srbija. Ali bi volio da živiš u Srbiji, jel? Da, ja volim, zato što hrana isto dobro, ali ljudi je jako dobro. Ljudi su dobri, ja, imaš puno prijatelja, drugova. Da. Da, Srbi pa je kao, Japanac, idemo bre, svi da. Dobro. Znaš. A kaži mi, kada bi ti ponudio posao Đoković, recimo da kaže, ajde da radiš za mene, jel bi došao da radiš za Đokovića? Šta, Srbija? Pa, Srbija. Pa ne, da budeš neki asistent, da radiš za Novak Đokovića. A, ne, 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 ne. Zato što ja hoću pobedio Đoković. Tako je, tako je. Hoćeš da ga skineš sa prvog mesta da Iori legenda bude na prvom mestu tenisa. Da, da. Da, pošteno, da, da. Pošteno. Ja borim Đoković, ne, da, da, ja borim Đoković, ali ja hoću pobedio isto. Tako je, tako Zato je. Zato što mora puno treniram, mora puno treniram i ovde mora da bude čampion. Da. A dobro, a šta je sa kompjuter tvojim poslom i sa tvojom edukacijom? Kako ćeš školu da završiš ako ideš Srbija, pa malo tenis, pa ovako, onako? Kako to da uradiš? A, kako se kaže, učim je jako lako, Japan. Jako znači lako, nije problem, a? Nije problem, ništa problem. Uh-huh. Ali sve dobro. A hoćeš da budeš neki dizajner? Šta hoćeš od tog kompjutera da budeš? Software? Hardware? Šta hoćeš da budeš? Da. Ne, ništa. To je kao... Ja ne znam kako se kaže srpski, ali... To je generalna edukacija. Moj teacher... Uh-huh. Da, moj teacher give i ja samo radi. Znači, u decembru dolaziš ovde, znači, vidjet ćemo te, nadam se da ćeš da nam daš posetu i tako dalje, pošto si ti sad postao legenda. Ti si Iori legenda, zvani životinja, a evo kažemo u tvoju čast, hvala, jedemo ove ćevape, tako da čekaju te puno ćevapi i puno sarmi. Sarme će da budu mnogo dobre na zimu, onda je kupus dobar, sve kako treba. Da, da, da. Ali imaš neku devojku ovde u Srbiji, Iro? Ne, ja nemam devojko. Znači, slobodan si, možemo da kažemo, devojke, dolazi Iori, pazite šta radite. Dobro, slušaj. Da, Srbija devojka, jako lepa. Jesu, pa lepo je lepo, lepe su i Japanke. I ti si lep dečko, mi imamo ovde mladu za tebe, ti si mladoženja. Možda napravimo neku svadbu. Hvala. Da. Znaš šta, ja sam vrlo impresioniran sa tvojim znanjem jezika srpskog i nama je mnogo drago kako si ti promoviso i Novaka i kako si ti jedan dobar dečko koji želi da bude dobar sportista. Verujem da si dobar đak. Tako da, mnogo smo ti zahvalni što si gostovao u našoj emisiji. Jer sada imaš prijatelje svuda u Srbiji i u celom svetu. Znači, ti si jedan pravi ambasador i tenisa i lepe hrane i, da kažem, jednog Japana. A evo, mi te sada deklarišemo da si ti ambasador naš u Japanu, ambasador Srbije. Hvala puno. Jako hvala. Jako hvala. Slušaj, ja volim Srbije, jako. Pošto si veliki Novakov prijatelj, mi smo spremili jednu majicu koju ćemo da ti pošaljemo i na njoj se nalazi njegovo lice, Novak Đoković, ali u isto vreme, pošto rekli smo da si srpski ambasador, poslaćemo ti i ovu majicu što piše šta je bre. Da. E, sad ja ne znam da li si ti to šta naučio. Šta je bre ovo? Šta je bre kao šta, je bre. Šta ima? Iori, da. Puno ti hvala na ovom razgovoru. Jel imamo još nešto da kažemo srpskom narodu iz bratskog Japana? Da li imaš nešto da poručiš, neku poruku ili neki pozdrave? Ja idem Srbija, dicemba.
Ja ću jedem puno čebapi, puno sarma i ja hoću kažem hvala puno Srbija. Jori, hvala ti puno. Videćemo. Hvala tebi puno na ovom razgovoru i mi ćemo da budemo ponovo u kontaktu sa tobom kada dođeš u Srbiju. Da te vidi ceo svet i Srbija. Jako, hvala. E, super. U to ime, hvala puno, Jako. Još jedan ćevap ćemo da ubijemo. Životinjo! Da, idemo bre. Idemo bre. Životinja. Samo životinja. Garange i Jori. Da, hvala puno. Hvala tebi i sve najbolje. Jore! Jošeda! Dođe bro! I? Ja igram meč. I play tennis. After I win the match. Jore! Jošeda! Hvala puno sobi! Hvala puno sobi! After this, posle this, svi fara puno! Ti si najbolji, svi najbolji! Idemo bre! I always dream hard! Hard work! Always! Dreams come true! Nore! Thank you so much! Srbija! Thank you! Fara puno! Japan! Ai shitemasu! Japan! Nihon daisuki! Sushi! The best! 引き続き僕は頑張ります。てことで、皆さんマジでありがとうございました。 感謝してます。 これからもヨシダヨリっていうこの男を覚えておいてください。 僕はまだまだ満足していません。 僕は毎日お腹が空いています。 Always hungry, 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 hungry to win!